Zakon neopiranja. Ne opiri se zlu. Neka te ne obuzme zlo, već savlade zlo dobrim. Ne postoji ništa na kugli zemaljskoj što može da odoli osobi koja se apsolutno ničemu ne opire. Kinezi kažu da je voda najmoćniji element, jer se savršeno ne opire. Može da napravi udubljenje u steni i izbriše sve pred sobom. Isus Hrist je rekao: ne opirajte se zlu, jer je znao da zlo zapravo ne postoji, pa zato ni nemamo čemu da se opiremo. Zlo potiče od naše zaludne uobrazilje, to jest verovanje u dve moći, u dobro i zlo. Prema drevnoj legendi, Adam i Eva su okusili plod Maje, drveta iluzije, pa su videli dve moći umjesto jedne, Boga. Znači da je princip zla pogrešno pravilo koje je čovjek sebi nametnuo preko uspavanosti duše. Uspavanost duše znači da je čovjekova duša hipnotisana kolektivnim vjerovanjima u greh, bolest i smrt, koje čine telesna ili smrtna misao, a njegova dela su odraz njegovih iluzija. U prethodnom poglavlju smo pročitali da je čovjekova duša, njegov podsvesni um i šta god da osjećamo, bilo to dobro ili loše, zamislio je taj verni sluga. Naše telo i dela su jasan odraz naših razmišljenja. Bolesnik je zamišljao bolest, siromah siromaštvo, a bogataš bogatstvo. Ljudi često pitaju, zašto malo dete privlači bolest kada je suviše malo da bi znalo šta to podrazumeva? Moj odgovor je da su deca osjetljiva i prijemčiva za tuđe misli o njima, pa često odražavaju strahove svojih roditelja. Svojevremeno sam čula da je jedan metafizičar rekao: ako sami ne upravljate svojim podsvesnim umom, neko drugi će to uraditi umjesto vas. Majke često svoje deci nesvjesno privlače bolest i nesreću, jer neprekidno u mislima nose strah i traže simptome. Jedan moj prijatelj upitao je neku ženu da li je njena devojčica imala male boginje. Ona je spremno odgovorila: ne još. To je podrazumevalo da ona očekuje tu bolest i da na taj način priprema put za ono što nije htjela ni sebi ni detetu. Doduše, onoga ko je usresređen i utemeljen u ispravnom razmišljanju, koji svoj sabraći šalje samo dobru volju i koji je bez straha, ne mogu da dotaknu niti da na njega utiču tuđe negativne misli. U stvari, on može da primi samo dobre misli, pošto i sam šalje samo dobre misli. Opiranje je pakao, jer ono dovodi čovjeka u stanje mučenja. Jedan metafizičar mi je dao izvanredan recept za korišćenje svih trikova u igri života i to predstavlja vrhunac neopiranja. On je to ovako ispričao: nekada sam krstio decu i ona su naravno imala mnogo imena. Sada više ne krstim decu, ali krstim događaje, s tim što svakom događaju dajem isto ime. Ako ne uspem, ja i to krstim kao uspeh u ime Oca, Sina i Svetoga Duha. To je izvanredan zakon preobražaja zasnovan na neopiranju. Njegovom izgovorenom rečju svaki neuspeh je preobražen u uspeh. Žena koja je tražila novac i koja je poznavala duhovni zakon obilja, neprestano je morala da poslovno sarađuje sa čovjekom koji je uticao da se osjeća vrlo siromašno. On je govorio o oskudici i nemaštini, a ona je počela da se hvata za njegove misli o siromaštvu, pa joj se nije sviđao i krivila ga je za svoj neuspeh. Znala je da ukoliko hoće da ostvari ono što sleduje, prvo mora da osjeti da je to primila. Osjećaj obilja mora da prethodi njegovom ispoljavanju. Jednog dana joj je postalo jasno da ona samo pruža otpor nastaloj situaciji i da vidi dve moći umjesto jedne. Zato je blagoslovila tog čovjeka, a tu situaciju krstila kao uspjeh. Izgovorila je afirmaciju: s obzirom na to da postoji samo jedna moć, Bog, ovaj čovjek je na ovom mjestu radi mog dobra
i napretka. Ubrzo posle toga taj čovjek ju je upoznao sa ženom koju je za njene usluge platila nekoliko hiljada dolara, a on se odselio u neki daleki grad i harmonično nestao iz njenog života. Izgovorite. Svaki čovjek je zlatna karika u lancu mog dobra, jer svi ljudi su Bog u ispoljenju koji čeka da mu se ukaže prilika da služi božanskom planu u životu. Blagoslovi svog neprijatelja i oduzet ćeš mu njegovo oružje. Njegove strele preobratit će se u blagoslove. Ovaj zakon važi za narode, baš kao i za svakog pojedinca. Uputite blagoslove nekom narodu, pošaljite ljubav i dobru volju svakom njegovom pripadniku i oduzet ćete mu moć da čini zlo. Neopiranje možemo da ispravno shvatimo samo pomoću duhovnog razumijevanja. Moji učenici često kažu, ne želim da budem otirač. Ja im odgovaram, kada mudro koristite neopiranje, niko više nikada neće moći da gazi po vama. Jednog dana sam nestrpljivo očekivala jedan važan telefonski poziv. Nisam odgovarala na sve ostale pozive koje sam dobijala i nisam nikoga pozivala, pomišljujući da bi to moglo da ometa poziv koji očekujem. Umjesto da sam rekla, božanske ideje nikada nisu u sukobu, poziv će doći u pravo vreme i pustila da sve uredi beskonačna inteligencija, počela sam da sam uređujem stvari. Pretvorila sam to u svoju bitku, a ne Božju, i bila sam napeta i nestrpljiva. Telefon se nije oglašavao skoro sat vremena, pa sam pogledala u aparat i primetila da sve vreme slušalica nije bila dobro spuštena, a telefon je bio isključen. Moje nestrpljenje, strah i verovanje u ometanje uticali su na potpuni prestanak rada telefona. Uvidevši šta sam uradila, odmah sam počela da blagoslovim čitavu situaciju. Krestila sam je kao uspjeh i izgovarala afirmaciju. Ne mogu da budem lišena ni jednog poziva koji mi po božanskom pravu pripada. Ja sam u milosti, a pod patronatom zakona. Jedna prijateljica je pohitala do najbližeg telefona da obavesti telefonsku centralu da mi ponovo uključe telefon. Ušla je u prodavnicu punu kupaca, ali je vlasnik ostavio svoje mušterije i lično obavio poziv. Telefon mi je odmah priključen i 2 minuta kasnije imala sam jedan važan poziv, a oko sat vremena posle toga i onaj očekivani. Naši brodovi plove mirnim morem. Sve dok se čovjek opire nekoj situaciji, nosit će je sa sobom. Ako pobegne od nje, progonit će ga. Jednom prilikom sam ovo ponovila jednoj ženi, a ona mi je odgovorila. To je tako istinito. Kod kuće sam bila nesrećna. Nisam voljela svoju majku koja je bila kritična i dominantna, pa sam pobegla od nje i udala se. Međutim, udala sam se za svoju majku, pošto mi je muž bio potpuno isti kao majka, tako da sam ponovo morala da se suočavam sa istom situacijom. Brzo se pomiri sa sobstvenom nevoljom. To znači, pomiri se sa tim da je nepovoljna situacija dobra, neka ta ona ne uznemirava i nestaće samo sebe. Ništa od svega ovoga me ne dodiruje. Izvrsna je afirmacija. Neprijatna situacija potiče od nesklada u samom čovjeku. Kada u njemu nema emotivnog odgovora na neku neprijatnu situaciju, ona se zauvek uklanja sa njegovog puta. Prema tome, primećujemo da je čovjekov rad uvek na samome sebi. Ljudi mi govore, poradi na tome da se promeni moj muž ili moj brat. Ja im odgovaram, ne, poradit ću na tome da se ti promeniš. Kada se ti budeš promenila, promenit će se i tvoj muž ili brat. Jedna moja učenica imala običaj da laže. Rekla sam joj da je to pogrešan način, jer ako laže, i nju će lagati. Odgovorila je, baš me briga, ja ne mogu da ne lažem. Jednog dana je telefonom razgovarala sa čovjekom u kojoj je bila veoma zaljubljena. Rekla mi je, ne verujem mu, znam da me laže. Pa, rekla sam, i sama se služiš lažima, zato i tebe neko mora lagati. A budi sigurna da će to biti upravo ona osoba od koje želiš istinu. Posle izvesnog vremena ponova sam je videla i ona mi je rekla. Izlečila sam se od laganja.
Šta ti izlečilo? Pitala sam. Živim sa ženom koja laže gore od mene, odgovorila je. Često se oslobađamo svojih mana tek kad ih vidimo u drugima. Život je ogledalo, a u onima sa kojima se družimo uvijek vidimo samo sopstveni odraz. Živjeti u prošlosti je pogrešan način i predstavlja narušavanje duhovnog zakona. Isus Hrist je rekao, gle, sada je obećani čas. Sada je dan spasenja. Lotova žena se osvrnula za sobom i pretvorena je u stub od soli. Prošlost i budućnost su kradljivci vremena. Ako robujemo prošlosti, treba da je blagoslovimo i zaboravimo, kao što treba da blagoslovimo i budućnost, znajući da nam ona donosi beskrajnu radost, a trebalo bi da u potpunosti živimo u sadašnjosti. Jedna žena mi je poželjela da nema para za kupovinu božićnih poklona. Rekla je: prošle godine sve je bilo drugačije. Imala sam puno para i divne poklone za sve, a ove godine jedva da imam neku paru. Odgovorila sam: večito ćeš biti bez novca dok si tako patetična i živiš u prošlosti. Živi potpuno u sadašnjosti i pripremi se za davanje božićnih poklona. Iskopaj svoje kanale i novac će ti doći. Uskliknula je: znam šta ću. Kupit ću neke fine brokatne trake, ukrasni papir i božićne paketiće. Potvrdila sam: tako je, a pokloni će doći i upakovati se u božićne paketiće. Na ovaj način se također ispoljava finansijska neustrašivost i vera u Boga, jer razum kaže: čuvaj svaku paru, jer nisi sigurna da li ćeš uopšte dobiti još. Kupila je božićne paketiće, papir i traku i nekoliko dana pre Božića je dobila nekoliko stotina dolara na poklon. Kupovina paketića i traka je u podsvest uticala na njeno očekivanje koje je otvorilo put za pojavu novca. Sada je imala dovoljno vremena da kupi sve božićne poklone. Moramo da živimo zadržavajući se u sadašnjem trenutku. Zato dobro pogledajte današnji dan. To je pozdrav zore. Potrebno je da budemo duhovni budni, da uvijek iščekujemo vodstvo i da iskoristimo svaku priliku. Jednog dana neprekidno sam u sebi ponavljala: beskonačni, ne dozvoli da ne shvatim u čemu je stvar. I iste večeri mi se desilo nešto veoma važno. Najvažnije je da dan započnemo pravim rečima. Naprimjer, neka ovog dana bude volja tvoja. Danas je dan ostvarivanja. Zahvaljujem se na ovom savršenom danu. Čudo će slijediti čudo i neće biti kraja čudima. Neka vam ovo postane navika i vidjet ćete kako će u životu početi da vam se dešavaju čuda. Jednog jutra sam pročitala u nekoj knjizi: pogledaj u čudu ono što je pred tobom. Izgledalo mi je kao da je to moja poruka za taj dan, pa sam stalno ponavljala: pogledaj u čudu ono što je pred tobom. Negde oko podneva dobila sam veliku sumu novca koja mi je bila potrebna za određene stvari. U narednom poglavlju predočit ću vam neke od afirmacija koje smatram najdelotvornijim. Doduše, nikada ne bi trebalo da koristimo afirmacije koje nas apsolutno ne zadovoljavaju i nisu ubedljive za našu svest. Zato se često pojedine afirmacije prilagođavaju da bi odgovarale različitim ljudima. Sljedeća izjava je mnogima donela uspjeh. Imam odlično zaposlenje, u odličnim uslovima, odlično radim, za odličnu platu. Prvi deo ove izjave sam dala jednoj svojoj učenici, a ona je dodala drugi. To je izjavu učinilo izuzetno moćnom, pošto bi dobar rad uvek trebalo dobro platiti, a sročena u ovom obliku kao stihovi lako se utiskuje u posvest. Moja učenica je išla u naokolo i ovo naglas pevala da bi ubrzo dobila odlično zaposlenje u odličnim uslovima i radila je odlično za odličnu platu. Moj drugi učenik, poslovan čovjek, uzeo ovu izjavu, ali je reč zaposlenje promijenio u posao. Ponavljao je: imam odličan posao u odličnim uslovima i radim odlično za odličnu platu.
Istog popodneva je sklopio posao vredan 41.000 dolara, mada mesecima pre toga u njegovom poslu nije bilo nikakve aktivnosti. Svaka afirmacija mora da bude pažljivo sročena i da u potpunosti sadrži sve što je potrebno. Znam za jednu ženu koja je bila u oskudici i tražila je posao. Dobijala je razne poslove, ali nikada joj ništa nisu platili. Sada zna da treba da doda odličan posao za odličnu platu. Naše božansko pravo da imamo dovoljno i više nego dovoljno. Ambari treba da su mi puni, a šolja prepuna. To je Božja zamisao za čoveka i kada čovek u sopstvenoj svesti bude srušio prepreke nemaštine, zlatno doba će mu pripasti, a svaka ispravna želja njegovog srca bit će ispunjena.